Danas je tu sa mnom jedan moj prijatelj koji će da snima ovo s nama. Jesi ti u klanu obnova? A? Da. I on je u klanu obnova, svi da uđete u klanu obnova. I danas ćemo ja i on da igramo neke evente. Počet ćemo sa Heistom. Izbor Heist. Znači da, on je tu pored mene. Predstavi se. Ja sam Luka. On je Luka, ja sam Tuto Bugari. I danas ćemo pokušati njemu da stignemo do nekog big boxa, valjda za odjevati fire i tako. I da pravimo neke questove da skupimo. Ovako, evo stranu. Drže. I ubili. Sad samo da se odbranim, imam bombu. Ko ima bombu? Daj nam Mike, sad ću ga, pucam ga, ali nema. Jo, ima ulti. Idem ja s ove strane i da mu to ne ima. Pa naše ide. Baci se može tu. Nice. Da ne baci gore ovde, legenda. Da. To je to. Gdje se da? Bravo, ovaj nas je bit kraj. Iskreno, brate, bolje igra od mene tebe. Drž se. O, brate, oni imaju sve brze. Vidi. Daj na Mike. Evo, zamrznem. Ti bi sad zamrznem ništa, ne? Njih. Bravo. Bom, treći stan. Nuna, kruške. Evo, sada mi je 8. Treba padni. Treba pasti mi da ne izgubimo. Nuna, kruške. Bere dedo nuške. Čoti, u listu. Bravo. Bravo, uništio si 2 vina. Vidi, 250 mi daje. I ovo 300. A dobro, moći ćeš. Inače, gledamo za njegov quest, da li će moći da... Svo inače, meni sljedeći ovdje nagrada za 5000 megabox. Gledaj, čekam. Ja ću sad uzim, pa... Neću Franka, on mi nije više... Uzi Spajka. Ne mi za quest ni on, uzet ću Shelly. Može. Da pobedim 3 Vidiš šta meča. meni Shelly ima. A ovo ima... Njemu Shelly ima inače i Star Power, i oba i gadgete i... Dobro, ajde. Ljudi, pišite šta da snimam, dobit ću mi na komentar PUBG i vjerojatno ću da snimam PUBG s jednim drugom koji ste ima YouTube kanal. Ali ono, inače taj njegov kanal je Novak XD. Kada? Novak XD, bre. Ne bre, HD. Novak XD, nije HD. Drug misli da je HD. Nemoj njega da vidiš, nemoj Shelly snaditi. Nije, bre. Jeste, bolje ti je bio friend. Ne pšuj, bre, ovdje smo family friendly. Vidi. A oni će nama da unište sve. Ja evo njemu ništa. Joj, povlačenje. Što pobacili, napadaju. Pa da branim ja ću branim. Tang da gang. Bacit ću ja gore. Opa. Ne, Bacit sam tačno kod tebe. ovi su jaki. Pucam. 45-39, moramo sad. Joj, Pazi, evo su napadali. ovo je tek ja AFK, brate. Nije, tu je. Još od malo pre, nego stoji tu svo vreme, baci. Bravo. Dođi te. Joj, umjesto da mu baci glavu. Tom. To je to. Ide. To neka ide na ovog. Ajde sad ovoga mi. Gdje ćeš ti? Ajde brzo pucaj. Pa pokušavam. Daj na Mike. Ti tamo otišao neki ti ako ne pucaš. Ne, branite. Mislim da je tu Niko to, pa znam da si tu. Jo, daj na Mike!
Pazi ti iza, ja. Rosa! Nećemo iza. Idi ti na onaj. Gluposti! Ne mogu. Vidio sam te. Pam! Vidio sam te, mam. Pam! Pucaj, pa gdje si? Pa ne. Pa gdje si? Udario je rukom u zid. Ruka. Tehnički problemi, nastavljamo. Ok. Znači ti tehnički problemi nisu ispravni. Čekaj bre, čekaj! Stavite like i sabajte se. To sam zaboravio da kažem. I na moj kanal Luka HD. Nemaš kanal. Imaš. Ja ne na njegov kanal Luka HD. Ajde, redi, ja. Da malo dopsujem, neću. Smo family friendly. To što Perić zna u rečniku samo da psuje, mene ne interesuje. Ja sam najbrži. A čej! Packa. To je bilo Dođite. epic. Sad smo na njih. To. Epic. I am the epic. I am the Excursion di Napoleon. Ne znam da li se on zvao Excurdio, ali zvao se Bonaparte. Ok. Bacim ja ovdje za heal. Dođite. Na heal, dođi. Beži bre. Imam 710 HP. Joj. Mi nismo family friendly, kako ja vidim. Jesmo bre. 20, ostade nama 100. Ljubiš nam. Bravo. Puta A imam 22 HP. Još jednu ćemo, dosta za ovaj game. Evo, ja moram da ispunim quest. Pa svejedno, dosta za ovaj video. Svejedno. Ajde još jedan. Hajde u ovom videu da otvorimo. Pa neće se vidi. Logika. Ne važem. Komentirat ćemo. Šta će biti? To jest u sljedećem klipu ćemo da kažemo. Šta je bilo? Bolje u ovom. Pa vidjet ćemo možda i u ovom. Mada ne vjerujem, bit će predugačak klip. Ovo već traje koliko? Mora provjerim koliko traje klip. 7 minuta. Mogli bi posle još jednu, ali to je maksimum. Od mene. Ja nemam... Šta zviždi to? Dobar dečko. Loš u školi. Samo ne dobijem ovaj. Ajoj. Znači da vidiš u snimku kako sam samo stavio ulti. Dođi ovdje. Ne bi da puštam... Alo, ubit će nas. Pa neka ih bre. Alo, uništit će nas. Pa neka ih. Kako si glup. Pa i mi njima ima da uništimo. Da, ali oni će nama pre. Nije ćemo ja stiže bode da pripomognu. Da i pomogni. Ej, mi ćemo njima glavo. Pa mi njima, ja ti kažem. Kad ne bi malo umirali, bilo bi dobro. Mani ubijemo ovo Karla. Kako me nervira. Inače, ako otvaramo, najvjerojatnije će bude na Perićevom kanalu. Inače, ako se pitate šta je to, ne znam ja, u editu mi je trebalo to da stavim. U editu tu sam... Naletao sam na taj sound i stavio ga efektu. U editu. Znači, to sam vidio, to je preklip. I rekao sam odmah da moram da ga stavim. Pre snimanja. Tako da, morao sam. Ako se nešto čulo, like. Bukvalno like. Kako kida. Ajde. Bravo. Bravo, čekaj, Moram da ispunimo quest. Pa bi ovaj sladoled. Mogu kažem. Lep je sladoled. Bate, ja ću uskoro 3 questa.
Pogledaj. Uskoro Aj tamo ti ispuniš. uskoro 3 questa, brate. Ljudi, za 3 questa ja mislim da mogu u Big Box da osvojim. I još nešto sa 3 questa. Kako bi, ja bi volio da je bilo na 21 dontiriju gila. Pa. U Ljubljadu sam dobio, na primjer, I naš drug Boki volio bi ja da je imam dobio- PM, ali nemam PM. Naš drugi Boki je dobio gila. Dobio Galeta i svi ga pitaju da li je kupio Brawl Pass. Da vam kažem, za Gala vam ne treba Brawl Pass. To je brawler. Običan. I kako zove, on ga je dobio na 29 dontiru. I Perić je sad mnogo hajpovan jer on je sad na 29. tiru i misli da može da dobije Galeta. Ajde, brže pucaj. Pa pucam bre, pucam! Ne pucam! Pucam, ono. 8-bit. Evo su. Attack! Attack! Mislim da je s druge strane mladi gospodin Dynamite, kao što jest. Ubila me. Evo ovako da održavamo, brate, i mi smo finito. I onda ja moram da ubijam njih. Moram da ih ubijam. Čuješ? Da bi osvojio onaj quest. Idi na Dynamite. Idem tamo da ga ubijem. Ovaj od... Ubi. Evo, ubijam ga. Ne, ukrao mi kill. Moram da ubijem još jednog. Moram da ubijem još jednog lika da bi osvojio, Ispunio. da bi ispunio quest. Aj njega. Ej, Ja. dođi njega. Top. Evo ti. Za heal. Thanks. Top, nećeš da mu uništiš heal. Ok, Dynamite. Aj sad. Opa, Bom. ubio sam ga. Jesi, ajde. Pucaj. Pucaj. Ok, ubili ga. Ne, već, ja sam ispunio quest. I jedan i drugi i treći, ja mislim. Ako pobedimo, mada ja mislim da hoćemo. I da sam onda ispunio sve quest. Hoćemo ako za 15 sekundi oni nas stignu. Evo ga ja pucam. Sada im je 13. Pobedili smo za 5 sekundi. I ja, za malo, ništa. Ne veze, brate, dobri smo. Ja mislim da sam sva 3 questa ispunio. I to još jedan, nisam sigurno. Sva 3 questa, najlaganije. Ja mislim da sam osvojio mega box. Ne fali samo još 30.000. Ja dobio sam 30.000. Osvojio sam mega box. Da, ja. Ne, nisam. Ja. Ne, nisam, još jedan tir nisam. Možeš mega box. Ne u ovom klipu. Znači, ništa. Da ga otvaramo zajedno. Pa vidjet ćemo, pazi. Ej, on je osvojio 29 tir. Ajde. Ajde, evo ja ću mu otvorim za klip. Ne dobijem ništa. O da, ne dobijem ništa. Eto, tvoj hype, ni za šta, bukvalno, ni za šta. Ok, ljudi, to je bilo to od ovog klipa. Jeste da ste uživali, ako jeste, ostavite like i subscribe. Pozdrav! Like a Hellcat.